U cijeloj toj priči Ruby mi je rekao: I love you Luna, you are my princess. I ja sam se tako osjećala, rekao je: volim te Luna, ti si moja princeza. Ovo je treća epizoda o mojoj udaji za Rubija i život sa njim u palati. Sa Rubijem ili bez njega, bilo je različito. Tako da ko nije pogledao prethodne epizode, bit će link ispod ovog videa. Život u palati od 54 soba se nastavio posle mog venčanja za Rubija, bez Rubija. Ja sam tu uživala sama sa ljudima koji su radili u palati, baštovani, razni ljudi koji su me služili. Svakog dana sam imala različite masaže. Ove žene koje su bile ispred mojih vrata, tri žene koje su čekale da mi donesu doručak ili šta god mi je potrebno, jedna od njih me masirala. Svakog dana različite masaže. Tako da ja sam u slobodno vrijeme mogla slobodno da se krećem i često sam volila da odlazim u garden, znači u baštu koja je bila ogromna. To je stvarno, ja ne mogu da opišem koliko je ta bašta, u stvari cveća, bila ogromna. I jednog dana sam tako šetala baštom gdje je bilo puno ljuljaški, znači one stolice za ljuljanje, i jedna indika na vrlo lošem engleskom jeziku mi je objasnila da se u toj bašti nalaze ruže iz celog sveta, svih različitih boja. Ona je rekla da je bilo 1000 ruža, čak sam sama svojim očima pronašla crnu ružu koja je tu cvetala. Bilo je tu raznog cveća, ali ruže su bile posebno zasađene u jednom delu bašte. Jednog dana, tako šetajući palatom, spustim se jedan sprat niže. Videla sam da ima stepenice koje vode kao u neki podrum. I spustila sam se dole, hodajući polako. I ispred vrata, jednih ogromnih, to su bila ogromna vrata, drvena, stajao je čovek, stražar koji je stražario tu. I mnogo je stražara bilo u vili, međutim, niko meni nije branio da uđem bilo gde i da idem bilo gde, nisu sa mnom razgovarali. I ja sam samo prošla tiho pored njega, gurnula sam ta vrata, malo jače sam morala da ih gurnim jer su bila jako teška drvena, velika vrata. I ušla sam u jedan veliki koridor koji je bio jako osvetljen i u sredini sam ugledala fontanu. Mislim, fontanu u podrumu, ljudi, nisam mogla da verujem da tako nešto uopšte može da postoji. To je bilo za mene stvarno iznenađenje, jer nisam mogla ni da očekam šta se tu nalazi. Znači, fontana, i bila su kao tri vrata, jedna sa leve strane, jedna sa desne, i iza fontane jedna vrata pravo gde su vodila u neke prostorije, razumete? I ja krenem u ovu levu prostoriju da uđem. Na njoj je bio neki otvor, moglo je da se vidi kao unutra, okrugao otvor u vratima. I ja gurnem ta vrata, otvorim, nije bilo teško da se ona otvore, otvorim, uđem i krenem dalje i pogledam. I pogledam ja unutra ono police od dna do vrha, a vrh sigurno 3 metra visoko. Visok plafon. I tu su police do police, police do police, ogromno, sa svih strana u krug. Tu su bile poređene flaše vina. Flaše vina, milion flaša vina, ljudi, milion flaša vina. Svaka flaša drugačija, na svakoj ispisana slova, iz koje godine, 1800 i neke, 1700 i neke. Ja ne mogu da vam opišem koje je to flaše bile. To je bio, znači, seller, vinski podrum. I ja sam išla tu, hodala, u dubini je bio toliko dubok da ja ne mogu da vam opišem koliko je bio dubok. I nisam se ja plašila tu uopšte. Izađem ja iz te prostorije i idem da vidim sad šta je u onoj tamo desno prostori.
Uđem ja unutra, takođe polako otvorim vrata, takođe imao taj krug na vratima. Uđem, međutim ta prostorija je bila mračna, znate, bilo je kao neko prigušeno svetlo i takođe je bila ogromna. Međutim, tu ja vidim kao ljudi vise okačeni za noge, vise dole kao ljudi, razumete? Sada, da li su to lutke ili su to ljudi, pojma nema. Međutim, meni je to bilo strašno, iskreno da vam kažem. Ja, kada sam to videla, još ljudi različitih veličina, razumete, različite, mislim, to je bilo jezivo, iskreno da vam kažem. I ja brzo istrčim iz tog podruma i nađem jednu od ovih mojih žena koje mi pomažu, koje su tu sa mnom, i ja jedno pitam šta se ono nalazi dole, ona me pogleda jer se iznenadila da sam ja dole bila u tom podrumu. Kaže ona, to je groblje. Mislim, znate šta, ja sam se šokirala. Ja kažem groblje, samo ponovim, jer znam da ona neće da mi da više informacija nego što može da mi da, razumete? Kaže groblje. Ljudi, ja sam, ne mogu da verujem da u ta cijela kuća ja živim na groblju, dole je groblje, znači, da li su to bila neka uvoštena tela ili su se oni tu tako sahranjivali, u principu, Indijci, pričat ću vam kasnije jer sam prisustvovala sahrani, oni se spaljuju, razumete? E sad, kakva su to tela bila, da li neka eksperimentalna ili šta je to bilo? Uglavnom, ona je tako rekla, možda je to bilo i nešto drugo što ona nije znala ili nije htjela da mi kaže. Uglavnom, za mene će zauvek ostati večita tajna da znam šta je tu bilo u toj prostori, jer su to bila tela obučena koja su visila, razumete, ali nije se to dobro videlo, kao prosušena, ne znam, ne mogu da vam opišem, znači, to je bilo nešto strašno. Sve se nastavilo dalje u pripremama za moj odlazak sa Rubijem u Indiju i svakog dana su dolazile žene koje su mi probale različite haljine, sari, ovaj, ona, različite boje, crvene sa... uvek je bilo tu, morala sam da imam na glavi nešto, uvek sa sarijem obučeno, sari je uvek bio preko jednog ramena, a drugo rame je uvek bilo slobodno. Ja sam tako u našoj palati naučila da sviram klavir. Ovim ženama je bilo najvažnije da me nauče kako da hodam, i to bosa. U Indiji, uglavnom, žene hodaju bose, ali moraju da budu graciozne i najviše se hoda na vrhovima prstiju. Znači, hodate tako, mislim, učile su me danima, međutim, dočekate se uvek na prstima da bude žena kao graciozna, jer oni uglavnom idu bosi. I ja sam se tako eto pripremala za odlazak u Indiju sa Rubijem. Njega nije bilo nigde. Uglavnom sam dobijala tako neke kao poruke. Međutim, desilo se jednog jutra, čujem ja neka gužva strašna. Znate ono, galama, neko priča. Uglavnom pričaju na indijskom jeziku, pa i ne razumem o čemu se radi. Ja izađem iz moje sobe, pogledam, nekog čoveka nose, ali u stolici ga nose, razumete? Ja, žena koja stoji pored tih mojih vrata, ja je pitam, ko je to? Kaže, Rubi u stolici. Pitam ja, zašto je Rubi u stolici? Kaže ona, prvo čuti, znate, jedno vreme neće da mi kaže, onda kaže, nije mu, ne osjeća se dobro, ne kaže, nije mu dobro, ne osjeća se dobro, razumete? I ja brzo pođem za tom grupom ljudi, razumete, i za tom stolicom gde nose Rubija, njemu glava klima napred. Mislim, znate, vidim ja da nije čovjek svestan, da nije, da kao da spava, tako se osjeća. I ja pravo za njim, oni u jednu sobu, opet veliku, ovako, ne baš blizu moje sobe, dignu ga sa te stolice i stavi ga u krevet da leži.
on čovek kao da spava, razumete? I ja nemam koga da pitam, nema ko da mi kaže. Ta žena mi je rekla da je to Rubi, ali taj čovek mi baš i ne liči kao da je Rubi, kako se ja njega sećam. Jeste da sam ja Rubija videla jedno pre venčanja i za vreme venčanja i više ga nisam videla. Ali da vam kažem iskreno, čini mi se da se sećam lica. Taj čovjek mi nekako izgledao mnogo mršav i mnogo Rubi jeste bio taman, jer su Indijci jako tamni u licu. Ali ovaj čovjek mi je nekako ličio mnogo iscrpljeno, razumete? I tako su ga oni smestili tu i Rubi je bio tu, ja se spremam i dalje za Indiju, kaže, odlazimo za mesec dana. Ja s kim ja idem u Indiju, kada Rubi leži u krevetu, nepomičan, nepokretan, ne govori, mislim, uopšte pojma nemam šta me čeka, razumete? To je, mislim, za mene bila, ljudi, znate šta, šok mog života. Međutim, iznenađenje je tek stajalo kada se pojavio čovek za koga su mi rekli, stigao je Rubi na vratima sa kojim ja treba da idem u Indiju. Ja vam ne mogu da opišem taj šok mog života. Rubi leži u sobi, nedaleko od moje sobe. Rubi je došao da ide sa mnom u Indiju. Ko je pravi Rubi? I za koga sam se ja udala? I koji su oni koji se dole suše u podrumu, u mraku? Mislim, znate šta? To je za mene bilo nešto. Ja više nisam mogla da živim u toj vili, a da ne saznam u stvari sve o čemu se tu radi i ko je ko. Za koga sam se ja udala? Sa kim ja idem u Indiju? Ko je Rubi? Znate, ko je Rubi? Ja želela sam da upoznam njegovu decu, da upoznam druge njegove žene i sve to. Međutim, meni je to bilo strogo zabranjeno. Tako da su šokovi nastali u tom trenutku i počeli su kasnije da se dešavaju. A o tome ću vam pričati u sledećem videu.